param pam param param pam param param pam param pam pam tum pam tum pam tum pam tum pam pam tum pam tum pam pam tum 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 pam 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 pam. Ej! Drugari, dobrodošli u novi podcast The Tatted Show. Prvi balkanski podcast o tetoviranju. Yeah, baby! Yeah, baby! Moj dugogodišnji saradnik, kolega, drug, prijatelj i sve ostalo, gospodin iz Subotice, izopačeni gospodin iz Subotice, gospodin Marko Klau! A moj sagovornik, domaćin, partner, kumela, kako već mogu da ga nazovem, Aleksandar Popinović, jer tako? Zvani Popino! Idemo! Dobrodošli! Dobrodošli, dobrodošli u novi ambijent, u novi izgled našeg podcasta, ljudi! A nemoš tako, nemoš tako, moramo da ga... Moramo da ga... Ozbiljno! Au. Čekaj, dotle čo, došli! Čo? Čekaj, dotle je došlo, šta? O, da, pa ne. Šta ti je to bez? Pa to ti je vinjak petica. Mislim, znaš, nisam mogu da rešim neku domaću rakiju, ali zato vinjak. Da proslavimo, brate. Ajde, ajde, ako ti kažeš, brate, da to treba tako, da je to, brate, red. A red je red. Red je red, kolega. Što meni bio lepo, kolega. Živeli, živeli. Živeli svi koji gledate. Da poživi, brate, ovaj podcast, da poživi ova naša emisijica. Pričat ćemo o svemu i svačemu. Ej, brate. Zašto mi ovo radimo? Zašto ovo radimo? Zašto, brate, gledamo kako da zbrišemo od kuće, brate. Yes, brate, ja dođem u to drugi grad, brate, samo... Šalim se. Ti zbrišeš, brate, iz Subotice za Novi Sad da bi snimao podcast, brate, umjesto tamo da preslačiš, brate, bepu, da ovo, da ono, a ti si došao, buraz, da gubiš vreme ovde, da palamudiš, brate. Šta gubim vreme? Ne gubim vreme, brate. Mislim, palamodiš po YouTube-u, druže. Koliko godina, bre, ti imaš, bre? Čime se baviš ti, bre? Momak. Čime se ti baviš, bre? Kako ti gubiš svoje dragoceno vreme, druže? Nijedno vreme nije izgubljeno, ako znaš kako da ga provedeš. Naprimer, mi smo počeli da radimo na Instagramu, jer tako? Ono, live chat. Da. Rec svoje probleme sa tim. Treba pomenuti, brate, kako je nekada izgledalo, znaš, ono, started from the bottom, now we're here. Znaš, što bi rekao Drake. A ovo je samo level up. Da, tek ćemo da stignemo, brate. Now we're here, kao sad smo tu, nismo ne znam gde, razumeš, ali krenuli smo from the bottom. Šta je bio bottom? Radili smo, brate, tu emisiju preko Instagrama, gde smo imali koje kakve zajebancije, buraz, tehničke probleme. Pričaj, Pope, pričaj, kak si problem imao. Internet, secka, drnda, puca, brate, live. Ne čuje se sagovornik. Pričamo jedan drugom, brate, upadamo u glas kako ko izgovori preko ovog mutira, ovog ovamo, ovaj se ne čuje. Ljudi pišu komentare, ovaj se ne čuje, pojačajte ovog, pojačajte onog. Slika katastrofalna. Jurim po kući, brate, decu. Uroše, gasi internet. Gasi internet. Gasi internet. U kući nema internet. Secka mi Wi-Fi. To je kao zabrinuta mama kada grmi. Da. Gasi sve. Tako i ja, buraz. Kako je mene keva, ono, kad je nestajala struja. Kad je nestajala struja, kad sam bio, brate, mali. Mislim, mali, ono, dok sam živio sa kevom do 20. godine. Ne znam ni ja, brate. A sad, buraz, kao ja snimam jednom nedeljno, nedelja je to uglavnom bila ili subota, nebitno, kao uveče, brate, ono, svi smo kući, niko ne ide u školu, ne ide na posao, ovo, ono, i umjesto, brate, ono, sediš kući, brate, kao pikaš neku igricu online ili si na YouTube ili ne znam šta, ja, buraz, sečem svima Wi-Fi, buraz, idem od telefona do telefona, od uređaja do uređaja po kući, gasim svima Wi-Fi, buraz, da me ne bi secko, brate, like. Ko najgori fašista, brate. Ma, ožas. Ima sreća što te vole, brate. Imam sreća što me. A ja u kući, znaš kako sam ja radio, ja sam ušao u sobu svog klinca, brate. I on kao, hoću da si igram sa svojim igračkama. Ne može, brate, radim podcast. Kao, odjebi. Tata, koliko ti imaš godina? Ali tata, imam 5 godina. Odjebi, moraš da naučiš, brate. Nauči pravila, kad može internet, kad može soba, razumeš? Nauči pravilo, pa onda će da pričamo ponovo. Počeli smo tako, vidjeli smo da imamo, kako se zove, dobar odaziv.
I sad smo napravili uguđaj zato što ne možemo više tako. Ne možemo da se gledamo preko malih ekrana. Ali vidi, izgubio sam bre, brate, volju da radimo ja onako isto. Čobanski, ja razumeš? Mm. Mislim, drago mi je što smo pokrenuli ovo, što kažeš ti odaziv ili ti odziv je bio sasvim, brate, cool, ljudi su prepoznali šta radimo i, brate, mnogo mi je bilo drago što radimo ovo što radimo. A i bolje radimo. Ovako da se gledamo oči u oči. Jeste, ali vidi, morali smo, nije moglo krene, znaš, ono, kao nismo imali pojma ni da li će to, brate, zaživeti, da li ćemo imati vremena jednom nedeljno, buraz, da mi izvajamo, svi imamo, brate, i poslove, i porodice, i obaveze, i šta hoćeš. Gde smo znali da ćemo mi svake nedelje da stvarno ispoštujemo, brate, tih sat i po koliko smo radili. Pa da. Da, naš. Tako da smo, brate, izgurali, imali smo taj, naš, ono što pominjemo, brate, kad pričamo, kad te pita da tu početnik kao daj neki savjet. Idi postepeno, buraz, nemoj postepeno. Da kreneš, naš, ne može, buraz, sve od vrha odmah. A seća se prve epizode što smo radili na Instagramu. Naravno. Ovo je naša beba. Koje ćemo mi sad godinama da gledamo kako raste. Evo ga. Evo sad ulazi u pubertet. Evo ga. Evo, sad ulazi malo zrelije. Yes. Razumeš se to? Isto kao tetoviranje. Ne moš odmah, brate. Ne moš odmah. Znači, lagano, sjebi se nekad. Tako je, padni, mora se prođe kroz sve. Lupi facom u beton, brate. Tako je, burazi, to i skini pljuvačku sa lica, brate, i digni se opet i kao, ajmo iz početka. A idemo kao još bolje nego, znaš, kao imali smo jedan početak, to je bio taj početak, brate, kad smo krenuli da radimo taj live Instagram podcast. Videli smo kako ide, videli smo, buraz, da naše kolege to interesuje, da klijente to interesuje, čak sam primetio, buraz, da su klijenti počeli da menjaju svest malo, ne znam da li si primetio. Da, jesam. Čak su nam i kolege koji su gostovali bili u fazonu, pisali poruke, sećaš se Zule, ne znam, Bogdan, Slobodan Dinčić. Tako je, javljali su se ljudi u fazonu kao, buraz, ljudi koji prate vaš podcast, kao počeli su kao da, znaš, kao imali su neke gluplje ideje nego što sad imaju, kao otvorili ste oči mnogima, promenili ste stavove mnogima, otkrili smo neke naše kolege, otkrili smo razne stilove koje ljudi rade po Srbiji, znači naši tattoo artisti, razne neke stilove koji nisu samo realizam, jer no. Koliko god ja radio taj Black & Grey realizam koji je naj Ne, buraz, evo, da skratimo. Znaš kako sad rade? Dođe i kaže, ja hoću da se tetoviram. Ovo je tema. Ti uradi. Yes, brate. To je to. I to je zahvaljujući ovom podcastu. Moj stil je ovaj, njegov stil je onaj, njegov stil je onaj. Ako hoćeš ovakav stil, odeš kod ove. I sve smo to izgurali, prošli smo, brate, tih, ne znam, 10, 15, 20 epizoda koliko smo uradili, videli smo sve moguće, brate, propuste i rešili smo to da dignemo, eto, kao na malo viši, brate, nivo, da sedimo, brate, konačno u istoj prostoriji, da mi i da mogu da pušim, brate. I da mogu da pušim. Evo te, neverovatno koliko prosto, koliko dobro je. Male stvari čine, brate. Ali znaš šta, moram ti priznati, fali mi Minja. Fali mi Minja. Ono, zato ga imam ovde. Ajmo jedna tužna faca za Minju, brate. ne, ovaj Minja je bio jako ovaj bitan faktor. Minja Nox je treći član Tete Čova. I uvek će da bude. I uvek će biti... Zato imamo sliku ovde, brate. Zato čuvamo Minju ovde i njegova slika će uvek, njegov duh će uvek biti u ovoj... Pa nije mrtav, brate, šta ti je? Dakle, ja se dogovorio, brate, sa montažom da oni stave, brate, crno-belu sliku kad najavljaju Minju. Ide tužna violina u pozadini i sve to, brate, kako sad nije? Šalim se. Minja Nox je naš brat, Minja Nox je, brate, artist, nadolazeći artist kome svi treba da se divimo s obzirom na... hendikep koji dečko ima, svima treba da nam bude primer, svima nam je primer kako sa voljom i ambicijom i željom može, sve i može. I upornim radom. Sve jebeno na ovom svetu može, buraz, znači dečko... Ne možemo reći da, kako zove, nije vredan. Brate, on radi muralčine. Radi velike tetovaže. Radi wallpapere, radi, brate, dizajnove, logoje, stikere. A isprimetu kako mu je linija sve bolje, brate.
Izvini, o kojoj liniji pričam? Ne, ono, stvarno mu je sve bolje, zato što tovarili smo ga, brate, mesecima, kako mu je loša linija. Uraz, i sve to je... konstruktivna kritika je uvek bila bolja od bilo kakve pohvale, ti znaš to, brate. Znači, meni je kritika, ja i dalje jurim kritiku. Meni sad retko ko hoće da kaže kritiku, jer ono svi znaš ono kao, ma šta ti sviraš kurcu, ti radiš dobro, okej, radim dobro, ali buraz, svi imamo greške. Svi imamo i onaj dan kad nam nije bilo, što bi rekli mi, nije mu bio dan. Ali znaš šta, greška je samo nova mogućnost za, kako ovo da kažem, greške i neuspeh su samo vrata koje treba da se otvore za uspeh. Kako da ti kažem, ako može ono, kao improvizacija, ja volim da improviziram, znaš ono, kao kad je pitanju zid, kad je pitanju koža, kad je pitanju freehand, zato volim kako zove da radim te stvari, što improvizacija ti daje nešto novo, brate, ne da se fokusiraš, na primjer, u tom slučaju, realizam, ti ga odriš jedan na jedan, svaka čast, ali zamisli sad, onako kao, ajde da uredimo ovako, i samo kreneš, da. Neka greška, evo, tu će sad biti crna, tu će sad biti kontrast, idemo dalje, improvizacija, brate, improvizovaću, i ispadne naravno. Još bolje, brate, naravno. I da, brate, ljudi prave greške, i da, treba, ali to je tvoja priča, matori, jeste, ali dobro, klijenti su druga priča, znaš, onaka. Vidi, pomenuo si, brate, evo, počeli smo pričamo o tetoviranju, mislim, mi smo podcast koji se bavi, brate, osnovna tematika, pored toga što smo emisija zabavnog karaktera. E, da. Bavimo se, pričamo o tetoviranju. Kad kažem tetoviranju, ne mislim, brate, isključivo, sad ćemo da pričamo, brate, samo... o iglama, debljina igala ili sistemi ili ne znam, koristi boje, koristi ovu mašinu, koristi... nećemo to. Pričat ćemo buraz celokupno priče koje se tiču i tatu artista i tatu klijenata. I isključivo naše mišljenje. Znači, naravno, ovo naravno, buraz, ja nisam, kako se kaže, ono... messenger, brate, da prenosim ne znam ko šta misli tamo. Da, ja pričam, brate, svoje, ono što ja mislim iz moje perspektive, tako da, brate, naravno da u nečemu što budemo izgovarali, što budemo rekli, sigurno ćemo nešto i pogrešiti ili se neko neće složiti s tim. Opet kažem, ovo je sve naše mišljenje, brate. Tako je, i ako imate bilo koje mišljenje, bacite komentar dole. Opa, ti si bre posto youtuber. Bre. A pazi. Čekaj mi, prvo epizoda, ti si već ušao u sve ovo, brate, ono, maksimum. Ovo ti je edukativni program humorističnog karaktera iz naše perspektive. Ujevo ti, izgovorio sam ga, ne mogu bravo, da verujem. Bravo, bravo, posao Volko Vinjaka, boga mi, dobro spikaš. Dobro meni ide, brate. Da, pored toga što ćemo nas dvojica kenjati u svakoj epizodi, naravno u svakoj sljedećoj epizodi ćemo imati i sagovornika, gosta, tatu artista. Poznate tatu artiste. Tako je, poznate tatu artiste za koje ste već verovatno čuli. I one za koje niste, koje ćete tek otkriti njihove stilove, njihove priče iz studija, sa gostovanja, ovoga onoga, životne priče, savete, bla bla bla. Kad smo već kod svega toga, naš kao, morao je da postoji neki početak, ajde, pomenuli smo kako smo počeli, brate, podcast. A kako smo mi uopšte došli do toga, brate, da se bavimo tetoviranjem? Znaš kao, ajde, ovo je prva epizoda, buraz. Znaš kao, pa, hoćemo? Pa hoćemo, ja mislim da hoćemo. Ko će prvi, hoćemo paprikave, makaze ili... Ma, ti ićeš prvi. Okej. Ti ićeš prvi. Pa, buraz, znaš šta, kao, baš kao što si rekao, kao, odjednom se desilo. Imao sam 13 godina, ja se jednog dana probudio, pogledao sam neki film. 13 godina? Da, brate. I ja sam znao tačno šta ja hoću da radim. Ja hoću da tetoviram. I ceo život hoću to da radim. I prolazio sam kroz sito i rešeto, imao sam jedno 5 neuspeha, ali na šta je najče? Moram da kažem svoju prvu tetovažu koju sam sebi radio. Znači, napravio sam mašinicu sa patenticom,
adapterom od Nokia punjač, ono, mašini, moj mlađi brat do dan danas ne može da mi oprosti što sam usijabu omiljeni auto, uzeo sam taj motor, brate, odatle, i ovaj, igla, kako zove, od Federa, brate, od upaljača, naoštrio lepo, napravio mašinicu, rotring tuš, i pam, odšao kod jednog prijatelja, u čepu Fante, stavio rotring tuš. Čep Fante, ba. Čep Fante. Hardcore, razumeš? Hardcore jebeni, brate. I ovaj... I kad sam osjetio taj bol, ali kao nije bol, nego prija. Pošto klijenac si tada, znaš, to, onda sve još prija. Još te loži, tada onda sve još loži. Još se loži, brate. Da, da. Ja sam tačno znao šta ja želim da radim. Znači, i ovaj... I samo sam nastavio dalje. E sad ja imam svoje neke porive, zato sam imao svoje padove u životu. A znaš šta je najgore? Što sam verovao ljudima. Znaš šta, primjer, kao, ajde da krenem da zarađujem od ovoga. I onda mi je lik, ono, i se to verujem ga, i on dođe, e, okej, okay, nemam para, ali sad ću da dođem. I donese mi dve one plastične boce od 5 litara. I kao, ovo je moja rakija. Ko ti da danas? To je 10 litara rakije. Ko ti da danas ali, 10 ali litara? Slušaj, Buraz, ja sam tada imao 17 godina. I ja sam probao tu rakiju. I već sam tad znao da je to loša rakija. To je rakija koju možda skidaš, znači, lak sa lima, brate. Ozbiljno iskustvo si imao sa svojih 17 godina. Pa dobro, moj čale, profesionalni alkoholičar, jebote, ono. Da, ja sam već sa 6 godina već sam znao... Svaka čast na podvizi. Da napravim razliku između jelene i lava, brate. Prati, kažem, to sam i ja znao. Što se tiče piva, i ja sam znao, brate, bio sam ozbiljan pivo pija, brate, imao čak i stovjeranu kriglu, brate, ovde, usećanje na te dane. A sad neće da popije sa mnom ako nije Heineken. Ti meni je kupio Heineken? Jesam, brate. Ide? Pa je mnogo tamo uzdruga. Kakav si ti direktor, brate? Pa jebate, ništa. Jesi rekao, jesi rekao. Glej sad ovo, ja uopšte ne moram, brate, da odem do tamo. Ja samo uradim ovako, brate, ovako. Idemo, mačajke! Kažem ti ja, level up jebote! A, level up jebeni, daj bre nešto, čime da otvorim bre, ima čime da se otvorim? Ima. Level up, brate, podcast, vidi ovo je level up, brate, gledaj ovo. Nego, gde sam stao? Gde si već stao? I tako ja, ono, kao mali klinac, sve to, ovaj... Živ ti meni bio, ajde. Ovo je... Mhm. I, šta se događa dalje? Da, šta se desilo dalje, Burazer? Ja sam isetovirao samog sebe, napravio svoju mašinicu, nastavio dalje. Ali, bio sam jadan, brate, ono. Pojavio se neki mali crni mačor ovde i samo je rekao kao sjebi se, sjebi se, sjebi se, sjebi se, sjebi se, sjebi se, sjebi se. Tako ti kaže. Ma da, kunem ti se. Ja mu kažem, nemoj, Burez, nemoj, znaš da. Hajde pre, možeš ti to, možeš ti to, možeš ti to, ajde. I ti ga ispoštuješ. I ja popijem, brate, rakije, povučam koju lajnu, podovam koju buksu, uzmem koju tabletu, brate, odem na svirku, zapostavim higijenu, zapostavim klijente. Klijenti mi ono kao zove me, e, mi smo ispred studija. I ja napišem, i? Onako jadan, razumeš, onako, imam 22 godine, razumeš, onako. I ono, ajde važi. I nastavim dalje, i... Konačno se vratim nazad u priču, sve radim kako treba, znači ono kao kroz kontaminacija, znaš kao sterilno sve, ja sam zajeban. I ono taman dovedem sve kako treba, imam devojku, imam brate stan u kojem živim kao podstanar i sve to. Kad te čuje žena da imaš devojku, sjebo si. A brate, imao sam 23 godine onda. Ne znam ja! To se njoj pravda i posle. Da, žene ne vole tvoje posle. Pravda i se njoj posle, druže. I onda samo ovako pojavi crni kao, e, brate, a da ti sjebeš ovo sve? Ajde, ajde, uradi to, uradi to, uradi to, uradi to, uradi to, uradi to, uradi to. I ja odem na jednu svirku i kažem, znaš šta? I sjebeš to? Fuck it! Naravno. Fuck life! Idemo. I onda sjebem sebe opet. I to sam uradio 4 puta. Bro. I sad kako zove 2000... To je upornost, na primer. Meni je to, na primer, upornost. Pa, upornost, brate... Sjebati iznova, to je... A malo demonije, razumeš, ono... Dobra mi je to osobina, skroz. To mi se sviđalo kad smo pričali sa Gavrićem. Znaš, kao, mentalno zdravlje je jako bitno u ovom poslu. Zašto, kao, ti možeš da budeš alkoholičar i da radiš, kao što neki mogu da rade. I svaki njima čas kako mogu da rade. Ali ovaj... Ali to ide na duže staze. To nije kao jedan vikend i ajde, čao. I u pitanju je tvoja reputacija, brati, tvoj rad. Naravno. Ne možeš ti da radiš
dobre tetovaže, sjeban, mamuran, naleman, bilo kako. Naravno, burac, full fokus mora je biti. A da, i od 2016. godine sam ono kao skonto šta, kako, kuda, bla, bla, bla. I sad samo onako idem. A ovaj mali crni se svaki dan javlja. Ej, buraz, čujem da imaš dvoje dece. Ajde, sjebi to, ajde. Uraj to. I on ga... bukvalno sam kao šizofreničan. Znači, onako, on te jaše sve vreme. Živim sa njim. Da, živim da, sa njim. Da, ono, da. Tu mi je, znaš, i kao samo ga... Da. Ali ono kao, da, mentalno zdravlje je jako bitno. Znači, možeš ti da piješ, možeš ti da duvaš, možeš ti da koristiš bilo koje substance. Ali sve umereno i nemoj da posao pati. I nemoj da te uhvate, jebi. Na kraju krajeva, bre. Ej, ja sam rekao svoje u kratkim crtama. Aha. Uf, kako je tvoja priča? Ja i kratke crte smo slabi. Ti nisi dobro. Slabo smo mi u dobrim samo kaži, odnosima. Samo kaži. Čike kure me zajebo, ja sam napredo. Čika kure napredo. Će biti. A? Biće čika kure, znači. Pa da. Dobro, onda da se poklonim i da počnem, jel? moj ti, druže. Kako sam ja počeo? Pa ajde da probam ja to u kratkim crtama, kažem ti, nisam najbolji što sa tim. Pretvorio sam se u ovo. Ajde ovako da probam. Kladovo, malo mesto, koliko ima stanovnika, 7, 8, neki kažu 10.000. Realno, ne verujem da ima toliko možda sa svima prijavljenima koji su kladovali, masa gastarbajtera, masa studenata, ovog onoga. Kladovo je, brate, baš prazno jedno mesto. Ali dobri koje, restorani, brate, koji ja mnogo dobro volim. No, ma, Kladovo je super grad, brate. Leti je jedno od najlepših mesta, brate, u Srbiji, definitivno. Jeste, baš je ono cool i chill i mirno. Nego da se vratimo na temu, nemoj da me jebeš sa Kladovom. Malo mesto gde je buraz bilo ko je pokazao bilo kakav talenat, brzo se to pročuje, jer znamo se svi međusobno, brzo se širi vest, kako dobra, loša, tako još bolje, naravno. I ljudi su znali da ja kao crtam, razumeš, od malena dobro crtam i to se, brate, u Kladovu znalo, tu po komšiluku, ovo, ono, imao sam jednog, brate, komšiju, evo, nazvao si ga Čikakure, neka bude Čikakure, i Čikakure, buraz, još dok sam bio osnovna škola, kaže, ja se vraćam, brate, iz škole, prođem pored njegove kuće, on mi je tu komšija, ono, 3-4 kuće od mene, i kad god se vraćam iz škole, ako je bio, brate, u dvorištu ili gde god tu, ono, u prolazu, on mene kad god vidi mahne i kaže, mali, ti ćeš da me tetoviraš jednog dana, buraz, osnovna škola. Ti kažeš, sa 13 si već imao, brate, želju da se baviš tetoviranjem. Ja sam se prvi put tetovirao, buraz, sa 18 i do tog trenutka ne znam da li sam ikad pomislio na tetoviranje. Ne kao sebe, nego još manje da ja nekog kao tetoviram, to mi je bilo, vidi, plašim se igala, plašim se krvi. Pa da što je nesvest? Pa kao ne padnem u nesvest, ali uglavnom šećer i voda mora da se... Ja sam padavičar, ja kada idemo, medicinska sestra kaže, evo ga Marko, nam sitite krevete. I kod mene isto sve to, prepoznaju me, ono, znaju sve, razumeš, ali nije da sam kao pao u nesvest, ali nikad mi ne bude dobro, brate, uvek je cirkus sa mnom, kad god sam otišao tamo, što kažeš ti, evo ga, stiže Aleksandar, veliki, namestite mu krevet da prilegne kad mu izvadimo krv iz prsta, razumeš. I kao... Samim tim nikad mi nije prošlo kroz glavu bura da ću ja se bavim tetoviranjem, ni na kraj pameti. I kako se to desilo, kažem ti, godinama on meni, brate, mlatne prstom, ti ćeš da me tetoviraš jednog dana, ja kao, ne znam ni kako se zove, brate, u tom trenutku nisam ni znao kako se zove, ali obavezno on mene opominje, brate. I stvarno, brate, jednog dana, to je bila 2011. godina, moj rođendan, jesen je doba, septembar, blejem, brate, s ortacima na terasi, dolazi Čikakure. Čikakure koji je lik... koga sam viđao samo tad u prolazu, s kojim nikad nisam, brate, pre toga ni minut života kao da sednem s njim, kao da provedem vreme s njim, da popričam bilo šta. Dečko dolazi kod mene na terasu gde smo mi bili i donosi buraz neki poklon, neki koferčić limeni, brate. I sad ono kao došao, kao buraz, ovo ono, srećan ti rođendan, ja kao, brate, hvala i daje mi ono,
kao nisam ga zvao, nije nepoželjan, da se razumemo, ali nisam ga očekivao, buraz, nikad nije ni bio kod mene još da dođem i da mi samo se... Samo je bio u prolazu, nikad nije došao. Poklon za rođendan, kao, zašto bi mi donao poklon za rođendan, kao, ovo je za tebe, daj mi ono, tu drugari, kao, je, šta je to, ovo, ono, ja otvaram onaj kofer unutra, svašta, neke pizdarije, brate, pojma nemam šta je sve ono. Dok smo mi tu vadili, je, šta je ovo, šta je ono, buraz, prvo sam pomislio da je airbrush. Jer ono, gledam onu mašinicu, nemam pojma, ne znam čemu služi, brate, uopšte, razumeš? I, brate, sa strane stoji pet igala, stare one igle, ove, brate, naše stare, dobre, brate, da, velike. Da, da. Velike, dobre, stare igle. Au, kako mi nedostaje. Velike, stare igle. Uf, kako mi nedostaje. I, ja skontam igle i prođe me jeza, skontam o čemu se radi, setim se onoga što mi je pričao godinama unazad. I dok sam skonto... On već bure za to vreme dok sam ja tamo vadio po koferu ovo, on, kofer. On, brate, već pakuje, brate, pokazali su mu tamo gde je kupio kako da zakači klipkord na mašinicu i kako da pusti iglu kroz tubu i da zakači na mašinu. Znači, čeka kure, komšija, koje nikad nisi ni znao, te naučio je kako da spojiš kako mašinicu. Kako da montira mašinicu, tako je, čika kure. Znači, to je tvoj mentor. Jeste, komšija. Jest. Tako je, i čika kure meni daje onu mašinicu, brate, stavlja podlakticu ovako, buraz ispred mene, kaže, udri. Ja kažem, šta da radim, bre? Udri, crtaj. Ja kažem, šta bre, da crtam, burazeru? Kaže, kreni, šaraj, šta ti je volja? Ja kažem, buraz, ne, me zajebavaš, ne smem, nema šanse, i ovi moji, brate, iza mene. Ajde, majmune, ja. Ajde, siso jedna, ajde, Ekipa. Klasika. Ja uzijem onu mašinicu, brate, krećem prema čikakuretu, buraz, a meni ruka, ovako, ovako mi ide ka njemu, znaš? I kao, a šta ćemo da radimo? Kao, aj neki tribalčići u to vreme bili popularni. I kao treba, znaš, kao, ajde tribal, buraz, šta će mi? Nema brijanja, nema vazelina, nema preslikača, nema ničega. Samo si uzao onu mašinicu koju ti je čikakure pripremio. Daje ti u ruke, ti kao močiš, brate, ne znam u što smo, što kažeš ti, čepić od Fante, možda je bila limenka od piva, brate, ne znam. Kao močiš, brate, u ono i kao samo crtaš, brate, to ti isto kao hemijskom, kaže on meni, ajde, brate, ja krenem, isto kao brate, da, krenem ka njemu, brate, povlačim, kakvo zatezanje kože, ništa to, brate, samo ono, znaš, kao kad bi crtao po papiru, ja vučem buraznu liniju. Gde sam ubo dublje, gde sam ubo pliće? Linija makarona kriva. Ovde izbija krv, buraz. Izvlačim prvu liniju, vraćam nazad mašinicu, rekao, buraz, beži, sklanjaj mi ovo s očiju da ga ne vidim. I da ubrzam malo priču. Završio sam ja tu tetovažu, kako sam je završio odmah, naravno, brate, vidio da sam uradio tetovažu, leva podlaktica prazna, piči odmah sebi, razume šta ja znam. Top, primio se tu jedan drugara, sutradan radim njega, njegov drug, za dva dana, kao radim njemu, pročulo se, ja pustio po Facebooku, brate, ono, slike koje sam kao počeo da radim, ljudi vidjeli da sam počeo da je neko u Kladovu počeo da se bavi tetoviranjem i počeli neki da se javljaju tu, ovo, ono. I onda si skontao da možeš da zaradiš. I javlja se prvi lik koji nije poznat nama, koji nije neko od drugara. Aha. I kao, e, pozdrav, buraz, vidio sam počeo da se baviš tetoviranjem, ovo, ono, koliko bi koštalo da mi uradiš ovu tetovažu. Ha? Say what? Koliko bi koštalo? Rekao, ček, buraz, neko će platiti da mu ja nešto iscrtam po koži. I reci koliko si bio jeftin onda. Pa iskreno nisam, brate. Šta, onda si krenuo sa ovim tvojim? Slušaj, sad nisam krenuo sa ovim mojim, ali slušaj sad priču. S obzirom na strah koji sam imao, da sad, brate, ja sam vidio šta sam uradio mojim drugarima, ali to su moji drugari. I ako ja budem nastavio se bavim time, prepravit ćemo to nekad. Nekad ćemo prepraviti. Ali nekom ko ti daje pare, ti imaš, brate, odgovornost da uradiš to kako treba, jer ti je neko platio za to što ti radiš, jel tako? Tako je, tako je. Ja, brate, gledam poruku, ne verujem šta se dešava, brate, ne mogu da verujem da naš, do tog trenutka bura sve što se ticalo mog crtanja, je bilo uglavnom vezano za grafite i plaćanje, brate, kazni, muri. E, sad imaš način kako da platiš kazne. Da, bukvalno. I kao, brate, do sad sam samo plaćao za svoje crteže, sad će meni kao neko da plati da ja crtam, ne mogu da verujem, buraz, ono, bukvalno i dalje ne verujem da će to da se desi. I on kao tu, koliko košta, ja kao, buraz, kako sad neki tribal vuk na plečki, toga sećam.
Vuk, glava Vuka, kako zavija, brate, na mesec. Tako je. I u tribalu. Ja gledam sliku, ništa kao spektakularno, ali Buraz treba da plati. Rekao, koliko da mu naplatim, brate? Rekao, ajde da drknem Buraz, ja bolje neku cenu da ga odbijem, nego da mi stvarno dođe čovjek da se tetovira, brate. U tom trenutku, Buraz, ja sam radio kod Čaleta u prodavnici mešovite robe i meni je plata u tom trenutku bila 120 evra. To je bilo tad. Dobro. 120 evra. I on mene pita, i on mene, naravno. I on mene pita, brate, koliko bi ovo koštalo, ja njemu, brate, ni 5, ni 6, kažem, 60. Ne dinara. E, viš, tu je razlika između tebe i mene. Znaš kak sam ja bio? Ja sam bio, pošto bio sam izbačen iz kuće i jedini način u srednjoj školi kako da rešim sebi užinu je bilo, rešim mi bureke kutiju cigara, brate. I to je to. I to je to, brate. A ti viš, ja 60. Ja sam imao za više bureka i više cigara, brate. Da. I ja njemu kao 60 evra, ali bio sam u fazonu, Buraz, ta cena je bila ono kao odbiće jer nije lud, Buraz, da, da nekom totalnom početniku 60 evra, zašto bi to uradio? I nadao sam se, brate, da će on to odbiti i on kaže, top, može, kad? Oh my god, vata me panika, Buraz nikad veća u životu, znači ne znam gde bi, i ništa, nebitno da ubrzam priču, dođe on sutradan, mi smo zakazali, brate, to, ubrzaj priču, radim kod čika kureta kući, jer se meni, brate, Uroš tek rodio, kući nema mesta, brate, gde je studio, naravno, koji studio, čemu pričamo, brate, studio, ne znam da studio postoji igde, kao u svetu, da postoji tu studio, nisam znao za to. Zakazujem, brate, kočika kureta kući, lik dolazi kočika kureta kući, ja uradim tetovažu, naplatim, brate, tetovažu na kraju dana, to je trajalo do 3-4 ujutru, fazan, razumeš ovo, ono, naplaćujem tetovažu, uzimam, brate, pare, gledam na kraju pare i ne mogu da verujem da sam uzeo pare od crtanja, nenormalno dobar osjećaj, Burazeru, ne zato što sam zaradio 60 evra, nego zašto sam 60 evra zaradio od crtanja. Da. Od onoga što volim, od onoga što mi je Bog dao i što sam usavršavao. Da, nećemo Boga sada spominjati. Usavršavao godinama, što je jedina stvar za koju me Bog dao u principu. Nije me dao ni da igram fudbal, ni da ne znam, ni da pevam, ni ne znam šta, razumeš? Mada bi mogo da zapevam, ono uopšte mi nije problem. Uspem, brate, da zaradim, brate, neku kintu. Kao nisam imao pojma da će to kao da potraje i da će kao još moći da se zaradi od toga, nebitno. I opet ubrzam priču, koliko god mi ne ide ubrzavanje priče. Ne ide ti uopšte. Ne ide, jebi ga, ja sam upozorio. I kao istetovirao sam njega, ja ponudim bratičika kuretu pola-pola, jer u fazonu poklonio si mi mašinu. Uveo si me u ovo, radim kod tebe gajbi. Ajmo Buraz pola-pola da delimo. Skroz korektno, skroz fair. On kaže, ne, Buraz, meni je drago što sam ja tebi pomogao, bla, bla, bla. Mnogo mi je drago što možeš da zaradiš od crtanja. I tako to, i tako dalje, i tako dalje. I zakazujem ja sljedeću tetovažu, zove mene, brate, sutradan čika kure i kaže, Burazeru, ja kao jebi ga došao čovek, razumeš, trte, mrte, ovo, ono, nisam imao za drva, reko priče, čemu se radi. Buraz, ja sam prodao mašinicu. Reko, šta si uadio? Šta si uadio? Kaže, prodao sam mašinicu. Ja kažem, čekaj Buraz, kako? Prvo, tu mašinicu si mi poklonio za rođendan. Kao, drugo, što si je prodavao ako ti je frka za kintu, ovo ono, pozajmio bi ja, brate, dao bi ti. Ili evo, nudio sam ti juče, sam ti nudio, brate, po pola da delimo od svega što budem uradio. Skroz mi je to okej, uopšte nemam ništa protiv toga. Jebi ga, brate, on čovjek došao, pljusno 500 evra, jebi ga, razumeš, nisam imao za drva, ovo, ono, i ništa, jebi ga, ja dolazim kući sad s Kenjan, ovo, ono, šta da radim, nemam keš, brate, da naručujem, brate, opremu, tad je, brate, jedini bio B-Beauty, brate, izguglam B-Beauty, razumeš, znači, ovo, ono, B-Beauty, mašinica, uvijek izađu. Mašinica, brate, kod njih neka 190 evra, meni plata 120, kako, brate, znaš, ono, brate, mala beba u kući, brate, treba svaki dinar, razumeš, ono, i nebitno, brate, pozajmi mi Čale kintu, naručim ja sve što mi treba, krenem ponovo da radim, ponovo zakazujem termine, bla, bla, bla,
I u jednom trenutku, posle 2-3 meseca, buraz, znaš ono, za to vreme sa Čika Kuretom nisam imao nikakav kontakt, jer sam bio ono, baš razočaran, baš mi se usro, brate, u život, mislim, aj ne u život, ali u tu trenutnu volju koju sam imao. Da, ali, brate, ali vidiš kako te sjabu tako ljudi koje si najviše verovao. No, vidi, brate, čovek koji ti je toliko dao, evo, dao mi je da mi danas, brate, sedimo, imamo podcast o tetoviranju. 10 godina, 11 godina kasnije. Hvala Čika Kure. Hvala Čika Kure. I šta se dalje dešava Burazeru? Da li kažemo hvala Čika Kure? Ipak hvala Čika Kure. Ali pa i sad, prođe 2-3 meseca. Prođe taj, mene, taj, brate, negativni moment. Rekao, Buraz, fuck it. Već sam kupio mašine, igle, boje. Ponovo se stabilizovao, krenuo da zarađujem od toga lagan. Mislim, zarađujem, to su smešne pare u početku, ali nebitno. I kao krenuo ponovo sve i rešim, brate, da skočim do njega, eto, što bi se reklo, zakopamo ratne sekire. Slušaj sad, brate, priču. Upadam, brate, kod njega kući. Ulazim na vrata, hvala Bogu, kladovo, nikad zaključene kuće, zaključeni automobili, to ne postoji u kladovu, niko to ne radi. Upadam, brate, u kuću, kako sam ušao, brate, pošto se odmah ulazi u dnevnu sobu, sedi lik, brate, na stolici, okrenut prema meni. Da ću znam, brate. I sedi Čika Kure iza njega. Ja ulazim u razeru, a Čika Kure radi tetovažu. Da ću sam znao sam. Znao sam, brate. A ja? Buraz, srce počeo mi je lupa nenormalno, znači prebledao sam i bio sam u fazonu da se okrenem i da izađem jer ne mogu da verujem šta vidim. Čovek je vodoinstalater, brate, lepi pločice i tako ti radovi. Pa, lepio je pločice tog dana. Ti radovi, da. Malterisao je, brate. I ja, brate, ono, kažem ti da izađem, brate, i rekao, čekaj, samo me interesuje jedna stvar. Mnogo me interesuje jedna stvar. Okej, prodao si mi mašinicu. Trebala ti je kinta. I to je okej. Zajebo si me, nema veze, fuck it. Došao sam, rešio sam da zaobiđem sva ta sranja, ali sad me jedino interesuje, Buraz, jedna stvar. Video je da sam uspeo, da sam počeo da zarađujem od toga i verovatno je skonto čeka ako može on, što ne bi ja. Pa je možda kupio od tih para, možda mu ostao kusur, brate, od tih 500 evra za drva, pa je, brate, kupio mašinicu i rekao, ajde da bacim pogled, brate, samo da li je to ta mašinica. Rekao, naravno da jesam. Rekao, majstori, kako ide? I idem, brate, iza njega i on drži, brate, moju mašinicu. Pa da. Ali vi, to će uvijek biti u tom poslu, buraz, brate. Buraz. Čekaj, je li moguće, brate, kažem? Moguće. Kako da ne? Ljudi su stoka, brate. A ne mogu da verujem. Ljudi su goveda. A pazi, na sve ovo što smo sad i ja, i ti i ja rekli, imam dve stvari da kažem. Jedna stvar, jako mi sviđa... imamo nešto zajedničko, ti si imao totalno drugačiji početak, ja sam imao totalno drugačiji početak, ali ljubav i upornost. Naravno, i znači, dan danas. I zato smo ovdje gde smo. A druga stvar, jer tako da nekada se osjećaš samim, ono kao da jednostavno, baš zbog Čika Kureta Sena, ja sam imao, znaš koliko Čika Kureta? Uj. On kao da ne možeš da veraš ljudima i onda, ali moraš u ovom poslu da opet spustiš gard. Znači on kao, i opet ti se jebno. Ne, brate, tu znaš šta je tu jedino rešenje, brate. Kad kažeš, osjećaš se sam. Ne osjećam se sam, brate. Imam ljude pored sebe, brate, koji me suportuju, brate, u ovome što radim. Koliko god im bilo teško pored mene, u svemu ovome, ali tu su moja, brate, moja gospođa Oblanda. Koja me trpi i trpi sve ovo što mi radimo, ima razumevanja za sve ovo što radim, koliko vremena posvećujemo svaki dan, brate, tetoviranju. I kad kažem tetoviranju, ne mislim, brate, na trenutak kad si ti prvi put, brate, ubo čoveka do trenutka kad si završio tetovažu, nego sve pre toga. Priprema i popiti kafu sa klijentom i sve to oduzima vreme, pa tetoviranje. Pa završio si klijenta, pa umjesto toga da sedneš i posvetiš sad, ne znam, deci... Ne, spremaš studio. Ti spremaš, Buraz, ne studio, spremaš, brate, sliku za sutra. Ugovaranje svih živih koji su ti pisali na Instagramu. 20-30 poruka dnevno, od tih 20-30 poruka ne odgovoriš ti, kao jednom porukom i tu je kraj.
nego buraz, ti se sa svakim razmašeš što traju četovi, buraz, ponekad dok ne zakažeš taj termin, traje, brate, dopisivanje danima. Koliko puta si doživljavao takve stvari, da. Brate, da bi zakazao taj jedan termin, ti se dopisivao sa istim čovekom, buraz, danima. Danima. I ista priča kao ovaj sa mojom ženom. Jer ti znaš da je ona jedina mene podržavala. Svi ostali kao prijatelji, porodica, svi su kao ha ha ha, hi hi hi, da. On te tovira. Nađe aha, neki ozbiljan posao. Da. Naprimjer, da imaš radni staž. Dobar, jest, dobar primjer. Radio sam, brate, u jednoj... Da, ti si ukladao i Mon u fabriku, tako brate. Tako je, nije fabrika, svi... to je danska jedna kompanija koja ima predstavništvo u Kladovu, brate, gde je plata onako bila, da kažem, bolja od svih ostalih, brate, onako dobra je firma, dobro stojeća, mislim samim tim što je strana, jedna od retkih stranih firmi, brate, u Kladovu, tu sam radio u nekom trenutku svog života, gde je ono, što kažeš ti, ide ti penzija, ono socijalno, kako se već to zove, razumeš, na kraju meseca zna se koliko si zaradio, jer ti je plata tolika i to je to, i u trenutku kad sam ja, brate, to je neka 2016. čini mi se, kad sam davao otkaz tamo, radio sam upored od tih 5 godina i tetoviranje i ovo, kaže meni, kad sam dao otkaz, bio sam prvi lik koji je dao otkaz u toj firmi, jer svi sanjaju, da, svi sanjaju da rade taj posao. Ja sam dao otkaz jer sam, brate, u jednom trenutku, brate, skontao da imam mnogo, da imam dovoljno posla u tetoviranju, što je ono što me čini srećnim i što sam želeo da radim u nastavku života, što radim sa voljom. A ovo je posao koji sam radio preko kurca, brate, pa. Radio za pare. Kad sam dao otkaz, moja keva nije pričala sa mnom nedelju dana. A, verujem, da. 2-3 dana je plakala i na poslu i kući. Zato što sam dao otkaz i nije htjela priča sa mnom, nije htjela mi se javi na telefon, zato što sam ja upropastio porodicu, upropastio sebe. Koja još budala daje otkaz, brate, u takvoj firmi? Ko je još uspeo od tetoviranja i uspeo kao da nahrani porodicu i da živi normalno toga? Ja sam u tom trenutku, buraz, video da to može ako si dovoljno, ako imaš dovoljno želje, volje, ambicije. Tako je. I pa, znanja, naravno. I brate. Ista priča. Znači, 2008. dolazim u Novi Sad. 2008. na 2010. Znači, ovo dve godine priča. Radio sam u kineskom restoranu i u striptiz klubu. Ali ne kao striptizeta. Znam da imam tijelo za to. Teo sam te pitan posle ove epizode, brate, malo da... Je li ja? Tu na stolu, šta je? I nisam uopšte spavao i samo sam zarađivao. I znaš šta, bila je dobra zarada. Znaš? Tako sam i rešio svoj stan koji imam sada. Ali, znaš ono kad si totalno ne ispunjen? Veruj mi da znam, ti si radio striptiz baru, ja sam radio buraz u... Fabrici. Kompjuterom. Nije bre u fabrici, u kancelariji sam radio, čoveče, koja je fabrika. Gospodin čovek. A, normalno. Da. I ovaj, i u suštini, kao... I onda sam pogledao onaj film, brate. Robert De Niro je pravio taj film. Nije Once Upon a Time in America, nego neki drugi. On je kao vozač autobusa. Ili šta već ima klinca, nekog klinca hoće da... New York... Neki New York priča, da. I ovaj, u suštini, on dolazi svom klincu i kaže kao... najveći greh i sramota je da ti prođe život, a da nisi iskoristio svoj talenat. Da. I ja se tog dana napijem i kažem, okej, dajem otkaz vamo, kupim stvari i vratim se za Suboticu. Kao, htio sam da ostanem u Novom Sadu, ali buraz da se ne lažemo, mnogo jaka konkurencija ovde. Znaš, ne mogu ja tek tako da dođem do Ivija ili do Bošnjaka ili nemam pojma do koga. Germana, brate, izvini. Ja ne znam i to, opet... German, legenda, brate. Ovo. Ili nisi rekao ime kako treba, brate, ili ja ne znam. Ne, malo se zajedno. I u suštini vratim se nazad u Suboticu i ono kao bukvalno kucam na vrata svog starijeg brazera. Ej, pogodi ko se vratio i nema gde da živi. Yes, who's back. I ništa, godinu dana sam bukvalno gladovao. Ja sam smršao za godinu dana 10 kila, ono... Eto, ja... savjet, na primjer, kako doći do cool dijete, na primjer. Pa da, eto. Gladuj. Da. I u suštini samo sam krenuo da radim. I onda, bukvalno sam radio, u to vreme, 3000 dinara je bilo ništa. Kao i sada. Znaš, onako, bukvalno... Tad je i nešto i značilo. Sad. Ali radiš pola leđa. Ili pola rukava. Za 3000 dinara. E, i dan danas ima ljudi koji rade, vrate, rukav za 3000 dinara, veruj mi, brate.
pa... Veruj mi, Buraz. Ali dobro, dobro, ne. Znaš, ne, ono, i dalje ima nekih klijenata koji su, ali... mi se, koji su se tetovirali kod mene pre 10 godina, brate, kad sam počinjao, gdje je bilo ono u fazonu, ajde sad zanemarimo ovu priču 60 evra, ali ako se znamo, tipa, dođe i kupi mi ubrus. Znaš kao, daj bar nešto, jebi ga, razumeš, neki nešto, eto, potrošni materijal, Buraz, daj donesi bar taj ubrus, jebi ga i radimo te to važu, koga jebe, razumeš. I ovaj, i samo sam nastavio tako da radim, i onda sam na kraju krenuo da punim frižder, i krenuo sam kog zove da plaćam režiju u mom burazeru, i on je bio ona scena kao, ok, sve ovo super, ali ti moraš da se isliš. Ja imam, brate, devojku ovde, hoću da živim s njom, a ne sa tom. Šta ti je rekao? A, lele, moj rođeni brat. Šta ti je rekao? Mislim, on će da gleda ovo sigurno i baš mu boli kurac ako će se uvrediti. I treba da se uvredi, zašto mi izbaci napolje. I onda, šta sam mogu da uradim? Nasio sam dalje. Našao sam mesto i krenuo sad, to vjeram, to je bio treći uspon. Znači, ono koji nastio sam dalje. Baba, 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 baba. Uspon i padovi mladog Marka Stankovića. Tako je, brate. I eto, brate, i eto, pogledaj nas, delikvente. Ja znam da ti imaš dosije, ne možeš mi reći da nemaš. Sitno nešto. Nešto sitno. Ja imam ovako veliko. Sitni čica. Nazovimo ali, sitni ali, čica. Ali pogledaj nas, sad smo uzorni građani, imamo porodicu. Porodični ljudi. Tako je, brate. I pa, sad hoćemo da edukujemo vidi, druge. Vidi, tetoviranje je postao, brate, jedan sport koji je dosta priznat u svetu danas, za razliku, brate, u to vreme kad smo kretali, tad je bilo da. I dalje ono vreme kao tetovirani su samo, brate, krimosi, huligani, satanisti, narkomani, razumeš, da. I tako to samo. Naši roditelji i dalje tetoviranje gledaju kao da je to samo za te likove i dalje moja keva proživljava, brate, nervne slomove posle svake moje tetovaže. Ti imaš Kinder jaje, ja imam Pikachu-a i gledaju me ko huligana. Ajde, molim te, da imam priču. Kinder, ja imam, brate, ovog Linusa, ili kako se zove, brate, iz Snoopy-a, brate. Da, Charlie Brown, da. Da, imam ja, imam i Game Boy, bure. E, a kad smo već kod toga, hoću da pričam s tom u vezi ovog. Ajde. Kao ti si išao ovim pravcem, ja sam išao ovim pravcem. Ti si krenuo kao malo moderno tetoviranje, ja sam se držao kao stare škole. Ajde da pričamo o tome. Znači, ti imaš iPad. Dobro. Imaš kako zove pen. Ja se do dan danas kunem u coil. Aha, hoćeš da kažeš razlike između tih old school i modernih. Tako je. Nekih stvari. Evo, ovde kreće tema. Ovaj... Kolika je razlika i da li je uopšte razlika? Zato što kao, na primjer, ja kada hoću da nacrtam nešto, ja uzmem kao... Pa evo sad ću ti kažem prvo što mi je prošlo kroz glavu, brati. Šta je mene, na primjer, odvojilo od coil mašina? Naravno, svi smo krenuli, mislim, u to doba krenuli smo sa coil mašinom. Coil mašinicom. Ne pričam ništa loše. Ne, o njoj ne, što je najgore ne. Znaš o čemu ja pričam najbolje, loše, brati? Sad ću ti pokažem, brati. Ovo je, brate, tatu mašinica, na primjer. Razumiješ? Te si baš tu od svih. Ovo je coil mašina. Ovo je nekih 10 vrapa, rekao bi, a? Da se razumem u to uopšte. Ma, to sam lupio glupost, ne bitno. Sve u svemu, ne razumem se u coil mašine. Kao znam svaki deo kako se zove, ali meni je to ostala jedna ozbiljna nepoznanica, razumeš? Zašto? Prvo, što Buraz na ove moje tanene ručice, razumeš, neke, ovo sranje od pola kile sa onom tubom od još pola kile i raditi satima, Buraz, meni je ovaj mišić ovde, brate, ovo zglobovi ovde rip, znači rip. Ja sam jedva čekao, brate, da čujem da se pojavilo neko sranje koje će zameniti ovo govno od kilo. Da, šta je poenta tetoviranja? Meni je poenta tetoviranja, stari artisti kažu, ma neka loyal to coil, razumeš, a dok ti ne podesiš lim sam, dok ti, brate, ne namestiš iglu, nek zategneš gumicu, dok ne znaš ovo, no, ništa od tetoviranja, znaš, samo coil poštujem, ali meni nikad nije bio cilj, Buraz, da se petljam s mašinicama. Meni je cilj bio, Buraz, da dođem do sredstva za rad koje će samo da mi
pomogne da prenesem što lakše na kožu ono što imam u glavi. I kao što bi naš kolega, brat, Goran Šmuci rekao, naši preci su sanjali i jedva čekali da dođe ta tehnologija, da možemo da imamo jednu olovku s kojom možemo da radimo sve. Volim lepo. Razumeš ono? Evo, gledaj koliko ja znam. Evo, meni od sad imamo i baterije, brate, nema kablova više. Evo, meni da... otpo šaf. O tome ti pričam. Da. O tome ti pričam, razumeš? Ja i Coil Mašine nikad nismo bili neki ovaj specijalno dobri prijatelji. I samim tim, buraz, ja sam jedva čekao da se prešaltam na nešto lakše. Nešto što ću, što kaješ ti, brate, samo da uzmem u ruke i da mi to sve, da ne moram da čačkam, da podešavam, da svaki put kad je uzmem, buraz, da je ona... To što meni treba, brate, ne svaki novitet, buraz, šmirglaj, podešavaj, ovde ovo, ovde on, ma vidi, hiljadu raznih nekih gluposti. I ova mašinica je za linije, ovo je za senke, ovo je za punjenje, ovo je pa za... Pa namesti pet različitih sistema na pet, brate, mašina, pa se petlja onaj kabal, pa mi je radna površina mala, pa nema mesta gde da stavim. 2022. godina je, da. Ajde da se razumemo, dosta je bilo. I došli smo do toga da imamo, brate, jedan flomastričić u ruci, sa bez baterijom, kabla, bez podešavanja, bez ičega, ok, voltažu možeš da namestiš na njoj, ali buraz kao, znaš kao, ovo je kao mašinica, ovo su kertriđi, ovo licki, gde kao, kertriđ zavrnem, to je 0,4 sekunde, kad hoću da promenim, to je 0,4 sekunde i 0,4 još 0,8 da stavim drugu iglu, kao ja imam drugu iglu i u sekundi. I onda namestiš raf. Na lim, brate, i onda sve, ali da, znači, mislim, poštujem, buraz, Coil, sve to. A znaš što se meni desilo? Evo, samo kratko jednu priču da ti kažem. Zašto sam ja stao sa Coil mašinama? Iskreno, ja njih jako volim. I radio sam, ja mislim, nešto najbolje sa njima. Ali, ovde imamo ovako kosti kako mi izlaze na bolu. Išao sam na rengen i sve. I kažu kao, tebi kost bukvalno cveta ovako. Ide ovako. Kao, ja u životu ovo nisam vidio. Profesionalna deformacija. Kako ti možeš to da radiš? Ja godinu dana nisam mogao ovaj prst ovako da namještam, znaš. I ovaj, i onda me Nikola, Nikolić iz Niša, kako se zove, upoznao sa penom Quadron, kako se zove, Protem Pen, tako nešto. Whatever. I ovaj, kad sam to uzao, kao jebote, ali ovo lagano. I onda sam krenuo da radim. Ne, bre, kao, ketriđi, nemoj me zajebavati. Kako ne, bre, brate, bre, milina jedna. Pa da, kažem ti, opet se ponavljam, 2022. godine je naravno da treba, brate, da, kako se zove, da idemo uz tehnologiju i da pucamo i da napredujemo. Sa razlogom su napravili ketriđe, sa razlogom su napravili penove, sa razlogom naravno, su napravili robajke. Naravno, pa sve se modernizuje, sve gledaju da olakšaju, buraz. Ha, da. I evo, pomenuo si malo pre i iPad. Zašto iPad? Buraz, ranije, evo ti, na primjer, gostovanje. Odem, brate, na gostovanje, treba da ponesem laptop, treba da ponesem, brate, grafičku tablu za crtanje, treba da ponesem, brate, ovo, treba ponesem ono. Dok sve to, brate, prostreš, brate, po nekom stolu, dok to ovo, mislim, ajde sad, brate, grafička tabla i to je kao neki, evo vidiš, meni opet i to što je kao modernije mi je kao opet kao nešto predstavljalo problem. Ja gledam, brate, da olakšam što više sebi. iPad prvi put kad sam video, mislim da mi je kolega Marko Višnjić, brate, pozdrav za Burazara iz Hrvatske, kad mi je prvi put dao iPad, brate, u ruki, ja sam rekao, buraz, ovo je pam, param, pam. Ovo je spas. Ovo je spas. Ovo je rešenje. Nebo se otvorilo. Ovo je rešenje. Sjajme, ovo je sjajno. Ovo je sjajno. Znaš kao, buraz, zašto ne bi olakšao? Okej. Okay. Košta, sve to košta. Ali, brate, zašto radimo? Znači, radimo, zarađujemo i ulažemo, brate, u opremu da bismo... I to je isto jedna bitna stavka. Ulaganje. Ulaganje, brate. Ulaganje. Kako kaže Pepić, brate, na seminaru? Pepić kaže, prvi savjet, kad su ga pitali, brate, učesnici seminara, kao, šta bi ti rekao kao prvi savjet? Moj prvi savjet je, brate, uzmite pare na kamatu i kupite opremu sebi, brate, i počnite da te to vidite. Tako je. Molim lepo. Bravo. Prosto. Ja mislim da je nešto najpametnije što je sa seminara, brate. Sigurno, pare na kamatu. A o seminaru ćemo da pričamo u drugoj epizodi. U drugoj epizodi. Da, da, da. Zvaćemo jednog gosta koji će malo da nas uvede kako je bilo na tom seminaru. Kako je bilo dobro? Svaki dan bi. Čekaj, ti si bio na seminaru, šta?
a ti poljubim sunce. Ti je. Ne znam, vidi, seminar je počinjao svakog dana, brate, u 12 časova. Ja računam da su bili samo oni ljudi koji su bili tu u 12 časova. Ja sam bio svaki dan, evo te. Nisi bio tu. Ja sam bio u 10 ujutru, ja sam čekao. Ne, znam ja gde si ti bio i šta si radio od 10, ali u 12. Dobro, ajde, nema veze, držimo. Dobro, dobro. Ja mislim. To je već problem. Kontam da je prošlo sat vremena i da dovodimo ovu epizodu pri kraju. Već? Pa da. Što se tiče samog podcasta, znači ovde postoje neki ljudi kojima bi se ja specijalno zahvalio. Koji ljudi, Pope? Kako misliš koji ljudi, Burazeru? Preach! Čekaj, ti ne znaš, ti stvarno ne znaš o kome se radi, brate, sad ovdje. O, ti, da, i te kako znam. Čekaj, ti ne znaš, brate, koga ću ja sada pomenuti. O, jako dobro znam. Jako dobro znaš. O, hoćeš da mi kažeš? Ja ona osoba koja ima najkvalitetniju opremu za tetoviranje. Daj, dalje! Ona osoba koja ima najkvalitetnije igle za tetoviranje. Dalje! Ona osoba koja ima potrošnu opremu. Dalje! Ona osoba koja se zove... Tatko, opremovi! Tako je, bre! Sponzor! Još jedne epizode. Sponzor našeg podcasta, gospodin Tatko Opremović. Ljubi ga, brat. Da, ljub, pozdrav za... E, da nema njega, ne bi bilo nas, majke. Sigurno, sigurno, sigurno. Vidi od sve muke, brate, kad se setim onih početaka, kad niko neće ništa ti kaže, sećam se, razumeš ovo ono. Pritom, Tatko Opremović je dečko koji se bavi prodajom opreme, ali nikad nije tetovirao i ne zna ništa o tetoviranju, dečko. Mislim, ne zna ništa o tehnikama i sve. Ali... U to vreme kad niko nije hteo da mi kaže ništa o tetoviranju, meni je Tatko Opremović Buraz pričao kako, šta, šta radiš? Što mi daješ cigaru? Pa nemaš više. Pa imam još cigare. Dobre, e, znaš da pušim mentol, znaš da sam mentol. Što mi daješ ovu običu cigaru? Ajde, ne biti. U to vreme kad niko nije hteo ništa mi kaže, meni je Tatko Opremović pričao razliku između sistema i gala. Šta je 0.3, šta je 0.35. On je crkavao od smeha, brate. Znaš, ono kao, Buraz, pošalji mi lajnere. Pazi, pošalji mi lajnere. Nisam znao ni da postoji kao 3, 5, 7, 11, brate. Nego, znaš kao, pošalji mi kutiju lajnera. Brate, kojih lajnera? Šta postoji? Znaš kao, on je crkavao od smeha, brate, od mene. Ne, legenda jedna koju se ja divim, brate, jedan od najboljih ljudi. Najboljih ljudi u tatu svetu, brate, koje sam upoznao, veliki respekt za njega, mnogo mi je čast, brate, što je deo ove naše, brate, organizacije. On je bio gost u našem, kao, prošlosti, u našem, Gresi iz prošlosti. Podcastu, kako zove Tete Show, i jako mi je bila čast, brate, pričati s njim o prošlosti. Kako su on i Damir napravili onaj magazin. Jeste, tako sam i ja počeo, brate, znaš, ono, kao, gledao sam. I prvi, aj sad menjam temu, prvi magazin, naslovna strana, Tato magazina, to je slika Srbije. Onaj debeli, sa crvenom kapom, i ovde piše Srbija, a u svakom slovu je nadstan kao hram, da, ovo i ono. Srbenda do koske. Yes, brate, Srbenda do koske, da. Kako drugačije prikazati da si Srbija. Ali preko kad smo pričali s njim, on kao, mi onako uzbuđeni, kao, jebote, znači kao, ti si napravio taj Tato magazin i kao i sve to. A ono dalje, to je bilo nešto najgore u mojom životu. Ne, direktno. Nema šta. A nije ni svesno koliko je pomogao ljudima, brate. Da nije bilo njega, brate, ne bi bilo ni svih ovih pozivnika. E, Burazeru, da bismo ti i ja postojali i dalje posle ove epizode, ja mislim da je vreme lagano da se odjavljujemo. Tako je. Najavit ćemo samo ćemo ovlaš najaviti, brate, ljudima da će u sledećoj epizodi, pomenuli smo da možemo malo da popričamo o seminaru koji se nedavno završio, i da ćemo gosta pozvati nekog ko će biti, ko je verovatno bio jedan od učesnika, brate, samog seminara, da bi nam iz svog ličnog iskustva prenao kako je to bilo tamo, šta je to bilo, šta smo to tamo naučili, videli, doživeli, proveli. O, mislim da znamo kome pričaš. Ja, tako si opasan, jebate. I tako, dragi moj sagovorniče, kolega. Ej, Kumila, sviđa mi se ova prva epizoda. Pa vidjet ćemo, nije bitno da se nama svidi, druže. Bitno je da se vama svidi. I ako vam se sviđa, pritisnite like,
subscribe-ujte na naš kanal i share-ujte. Proširite reč. Mi smo ovdje da edukujemo i da vas nasmejemo u isto vrijeme. Tako je. Tako da. Tako je. Znaš šta? Kolega. Kolega. Kolega, čestitam. Ovo zujenje je dobro prošlo. Čestitam ti na prvoj epizodi. Kolega. Ljubi brat. Tako je, tako je. Drugari. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Eto. Pozdrav. Kraj. Ćao. Rekao. Fuck!